ne zanimaš nikog. Tvoj profil, tvoj Reels, tvoj YouTube kanal, bukvalno nikome nije bitan. Dokle god neko, negde, ne shvati da si mu pomogao. Pitanje koje menja sve nije ni šta snimaš, ni koliko si u tome dobar, nego kome pomažeš. Zapitaj se da li pomažeš ljudima da preguraju dan u ovom haosu u kom živimo, da li ih nasmeješ u trenucima kad im ništa nije smešno, da li ih nateraš da razmišljaju, da izađu iz ovog matriksa u kojem žive, ili samo hraniš algoritam i svoj ego i to nazivaš sadržajem, kontentom. Ako ne znaš kome pomažeš, onda zapravo ne znaš ni šta radiš i onda je tvoj kontent samo još jedan u nizu koji će biti bukvalno zaboravljen 5-10 minuta nakon gledanja, ako i toliko. Kome pomažeš? Od toga počne. To je najbitnije pitanje. Poenta sledeći put, pre nego što klikneš objavi, moraš da imaš jasnu ideju kome će to pomoći.